stvarno je prenaduvana priča, ali ja nemam razloga da krijem ili od toga da pravim neku dramu. 21. vek, mi smo zdravi, normalni, zdravorazumni ljudi. Jedina istina je da ja idem na operaciju i to je sutra. Operacija je vrlo jedna rutinske prirode, reč je o manjoj ginekološkoj intervenciji, ženski problem, ajde tako da kažem, nikakvi tumori, ništa ono što se sada piše, novinari moraju da prodaju te naslovne novine sa tim naslovnim stranama u bombastičnim izjavama, ali nema razloga da krijem, jer prosto ne vidim razlog, niti je to sramota, niti je to nešto što druge žene nemaju problem sa, na primjer, reproduktivnim organima ili tako dalje. Mislim, svaka žena ima takve probleme, tako da, eto, manja intervencija i ja sam na nogama već za 2-3 dana, to je sve. I baš zato neću da krijem, upravo zbog toga da ne bi koristili moju ćutnju zarad nekih poluistina, neistina i budalaština. Mislim, tumor veličine dečije glave bi stvarno izgledala loše.